volela to što ispalo, došla si ovde i gusto se s njima zbližila, okej, okay, ja Katarina, ja se s tom pocijelam, pa vama to ne odgovara, ali... Nije meni, pa ti si sa njim jer ga voliš, ti uživaš sa njim koliko možeš, koliko ti je dozvoljeno od svih ovih ljudi. Krivo mi, brate, neću da prolazim u kući da te ne pogledam. Znam da si non stop, znam da si u kurcu. Znaš kad znam, ja sam gledala napolje. Ja sam da, svanjom, da mi razaš. Ne mogu, ja ne mogu jer ja nisam prošla to, ali veruj mi koliko smo puta zajedno ja na zaplakala. Prvo plaka sam zbog ovo što je Milena radila. Krivo mi je, jebi ga, zato što ti si tako, ja sam sinoć, dok si ti bila spavala, sam juče sa Slobom pričao, on je bio kod jezera. Ja sam rekao, krivo mi je što uvek ide sve preko vaših leđa. Šta god da se u ovoj jebenoj kući desi, vi uvek, neko se uvek zakači za vas.